U poslednjih nedelju dana evidentan je porast broja COVID pozitivnih pacijenata i sa početkom vakcinacije ništa nije završeno i rešeno. Borba za suzbijanje epidemije je i dalje u toku. Broj pregleda se udvostručio se i broj pozitivnih, što znači da smo mi praznik iskoristili da budemo nedisciplinovani, da zaboravimo sve one mere i da krenemo sada iz početka. Plašim se da onog momenta kad je krenula vakcinacija, mnogi su shvatili da je sve gotovo, nije ništa gotovo, znači još uvek je to mali broj ljudi koji su vakcinisani, mali broj ljudi koji su preležali COVID, još uvek ima osoba koje nisu dovoljno zaštićene i koje mogu da obole. Znači, mere prevencije treba da ostanu na snazi sve dok se to ne završi, dok ne steknemo neki kolektivni imunitet. Revakcinacija i vakcinacije odvijaju se na punktu u hali sportova prema uputstvima i spiskovima koji svakodnevno stižu u domu zdravlja. Vakcinacija ide svojim tokom, onako kako se ljudi prijavljuje u upravi, tako dolazi i raspored, tako dolaze i vakcine, tako da tu nema nikakvih problema. Proteklog vikenda u hali sportova vakcinacija je obavljena u subotu, a revakcinacija u nedelju. 126 građana je u subotu primilo prvu dozu Sputnik vakcine, a u nedelju je 122 građana revakcinisano Sinopharmovom vakcinom. Danas je u hali nastavljena revakcinacija, na spisku su 203 lica, a vakcinacija nije zakazana, čekaju se nove isporuke vakcina, spiskovi i uputstva nadležnih.